A Boga mi evo, sad pogledam i vas dvoje, ne biste, znači, što se kaže, staro uz oči kao da nije bilo ljubavi. Bez beli. Ne bi. Bez beli, jo. Šta će mi to? Alo, bre. Sve to moja curica će gledat. Njemačku biće. Ne gleda. Nemoj mama šta da bi išla zabrljala, rekao, neću zabrljala, to bi zabrljala. Što, evo, ja sam svjedokom. Ja. Absolutno ništa zabrljala. Samo ti reci, ja sam svjedok, čuje će to ratavno. Nema, kako brljanje, bre. Evo mene opet u lika. Kako ste? Dobro, Muharema. Dobro je. Dobro je, kako ste? Dobro, kako vi? Evo, ne daj Bože gore, kako kažu. Hoćemo u kuću prvo kafu popiti. Pa, moram u kuću. Moram uzimati. Probamo ja. U kuću. Dobro. Hoćemo da malo i na van. Može. Ajmo kafenisat prvo. Na terenu, negdje drugo. Da je pozdravi. Pozdravi. Sad ćemo mi nju nazvat. Ajmo ćemo u kuću kafu. Hoćemo evo da ja uzmem onda stvar. Ajde. Danas nam malo svježe ovdje. Juče i danas, ljuto. Ljuto, ja nazivam ljuto. Ljuto. Pa majevica, ide nam je... Kako je? Dobro je, kako si? Zima, rekao nešto danas. Ja nazivam ljuto. Ljuto. Samo djed i baka. Samo djed i baka. A lijepo vam je ovdje, lijepo ste javu i uredili. Čije ruke rade ovo? Hore me to sada zapovijeda. Ne voli cvijeće. Ne voli cvijeće. Ovo je jadno, pa kocija. Ali meso obožava. Ma eto, nemam za ovo vije. Dobro, dobro. Danas sam došao kod Muharema i Rukije. Ja. Smajlovići iz Lika. Jeste. Muhareme, kako se ono kaže, dobro vas našao, jel de? Hvala vam puno. Drago mi je što vas vidim ovako vesele, najutro, ja sam malo poranio. Ne, pravo. Tamo. Donio nam malo hladnoće. Donio sam malo hladnoće, jes neka. Ne znam šta bi ovo rekao narod danas. Sad će ovaj pola godine, a smrze pa, se. Narod pa sam loži, ja svijel za... Jednako loži. Narod loži po kućama. I mi, bogami. Pa sam ja svi malo pričam moga doživljaja. Može, Muhareme. Od malena. Pa može. Patnje i svega. Bilo je svega. Ništa, sad ćemo mi to lijepo kroz neki razgovor naš, je li tako? Jest. E, gdje ti mene ovako prvo da se mi malo upoznam? Gdje ti mene, recimo, Muhareme moj, koliko godina imaš? Ja sam 48. godište. Dobro. 16. avgust. Rođendan. A je li taj rođendan pravi rođendan? Pravi. Upisan si na vrijeme. Tako su mi rekli. Nije su te mjesečno išli pa. Nije ono zakašnjelo bilo. Tako su mi rekli da ono, bez deli, vada je, znali su ljudi i prije pisat ko jako je. Moj Muhareme snimio sam skoro jednog djeda, ima 90 i nešto godina. Kaže da je imao 8 godina, da je sam sebe išao upisao. I da ga nisu upisali, nego su ga upisali ti kad imao 8. ne znam. Znači nema stotinu. Jest. Mene su rekli 16. august 48. Ja, tu, kod tebe čini se porano, ne izgledaš ti meni kod da si rođen 40, možda 50 i neko da si. Ujutro kao u 7. Tako si rekao. Ja, otac i mati. A tvoja Rukija? Ona je 49. Mlađa je, jel? Pa baš ona je čio stariji od mene. Rukija, jel on uvijek ovako malo ono, veselo? Uvijek, pa da ve tako malo ono čvakni. Malo do kući, jel? Pa malo ičuke to malo. Ali to je zehra. Kad kažem, zehra. Zehra, ja. Čuklasi je malo ide negdje. Da ne uvrijeđo, da ne. Tako. Da ne uvrijeđo nikoga. Pa dobet mene. Dobro. Da ne uvrijeđo. Sam uvrijeđo kuzoran čovjek. Rukija, prije koliko vas je Muharem prevario? Koga, ja? Prije koliko godina vas je ukrao? Oženio, šta se je desilo? Eto neko priča. Malo, alo, nemojte me prekinati. Čuta, viće, nemoj mama puno ti priča. Ne da nju, zašto? Trči. Nemoj tako. Ja sam ti, Jarane moj, došao, hajde ono od malena izaću brzo. Od malena sam bio u teretu, s otcom. Radili se, ovo je teško. Radili smo,
zagrađeno. Da, da. Još pet braće imam. Gasu. Ma ja, gasi. Još pet braće imam. Ja sam šesti. I dvije sestre imam. Ima jedna starija od mene u Bjelavama. Osmero vas. Osmera. Izvini, jesu svi živi zdravi? Dva mi brata nijesu, umrli su. Da. Dva. Žao mi. Nedi pred najmlađi i srednji. Mlađi od njega, ja. I... Hajdi. S osam ja noš tamo vamo, drži, ne daj. Znači ti smijeha, imaš? Kuro, recimo ja kao najstariji, ko što jesam. Da. Noš. Od muških. Od muških, tako ja. Je. Sestra ima starija od mene u Bjelavama, pa sam onda ja rođen. I tako, to bilo je to težak život, ba. Sve teško. A ku sam ja nejak. Ozbiljno. Rođen bio nejak, jel? Ne, ne, mama me očila, sve me noć prutića onda, kad me rodila, kreka me stoji. Ja. I ostala sam na to zapazio, roditelji dobri i volim roditelje i nije što mi je otac, ja bih rekao, neke otac da je loš, neke otac. Ali to je vaki čovjek bio. Svaka čast. I njemu teško i djeca bez bili imali nos, nos je valja to prijašnji život to je. Valja sve i na hrantu, tako deseter u kući. Sve, sve, alo. Ne vadit ruku iz tijesta. I... On me priča. On je radio kao majstor, znaš, bio majstor dobar, otac. I zidar, i kuće se nje radile, i drvene, i stolar, i sve odreda. E tako sam ja sa njim to uzao, i ja samo sa njim, nema, oni su svi nejako. Ajde, teško, ba, nisam ja jaki. Oj, Bože, i stignem ja, godine već trebam u armiju. U vojsku. I odem ja u vojsku u Makedoniju, u Strumicu. Daleko bano je bilo sad. Buče vozi. Vozi je. Jesi imao 18 kad si išao u vojsku? Ili si poranio? Ne, ne. Tačno, dobro si. Tačno 18. Jeste. I hajde, bio sam u vojci 9 mjeseci i guraju me da idem na odsustvo. A mama je sa vama su to čeljadi kod kuće, vrijedna ono je bio oni ženski muškarčina, oženska. No, da, da. Čeliko žene. Borac. Alo bre. I tako odem ja i mene na osustvo i kući ja dođem. A imao sam dvije, tri cure prije vojske. Pa jo. Znači znao se jaškovat. Pa pričat zvalo se, pričat. Pričat? A more jaškovat, ajde. Dobro, dobro. Ne smije se reći jaškovat, ili ako se jaškovat, to valja žent. Ne znaju, nijesu znali sude šta je to jaškovanje. A. Samo znali šta pričanje. Dobro, dobro, dobro. Ja. Hajde, osustvo, ko osustvo, koliko će bilo mno vojska 18 mjeseci. Jebate, ima mene bager. Narastu u vojsci. Bio sam ja i do vojske čup. A razvio si se, znači. Alo. Nejako u... Valjda kroz poslove teške nabuju. Kako on kaže, čovjek, brdo čovjek. I više. I više, stijena. U nas ima jednog stijena, kao grabovik. I tako... Jebem, nađeš mi te neku ovu suricu. Hajde ja malo sa njom, mo hoće sa mnom i nema drugog anđela. Koja bi tu godina, znaš? A ja trebam već nazad još 4 dana u vojsku, valjao u Rikverc. A ti bio malo na otpustu, ono, jel? Na odmoru? Pa ja osustvo to ja, bilo. Da, da. 18 dana. 20 dana. I tamo i vamo i odem, ja rekao, jebi ga, hajdi ti, nekaj mi rekao živit. A da ti kažem, prvo ja moram u vojsku opet nazad, ali ima još pol roka, se služi. Pola si od uho, ja još pola. Ja i valjao se vratio, pola, titi na vojska, nema, maknu. Nema zezanja, nije bilo zezanja, ovdje nimalo. Ma nimalo.
ode na dok od nje i tako i tako, rekao, ja moram u vojsko da se dogovorimo nazad, ti ćeš ostati tu s mamom. Prozora, Rašikovac, prozora. Pa kroz prozor priča, Ivlani Jaškovac. Kroz penđere. Ja. Kroz penđere, ja dobro si vidio u liniji, ja. Jesu bile baglame na prozorima? Ma kakve baglame, nije bilo ni stakla. Nije, mogla se ukras kako još. Ma evo, alo. I tako to da smo se dogovorili, ovdje je njela slagani. Ozbiljno. Rukija? Rukija, Rukija. Ja mislim da ti pričaš nekoj drugoj djevojci. Alo bre, malo nijesam našao tri onu večer. Šta se? I, dobro, dobro, hajde sad me interesuje, ipak ste zajedno, šta se je desilo? Pa dogovorili ste i nijesi joj dali. Pa nije možda... Čuli nas... i ne daju. Šta su čuli? Ne znaju da se udao. Čuli, čuli. Šta su čuli? Smajlović, šta? Na osustvo je došao, eto. Dobar čovjek, odmah dobar. Dobar čovjek koji danas, danas dobar. Nema mu više. A oni su Toršunović, ja sam Smajlović. A komšija je dole, što je ta firma, Đanić, oni su, kuća do kući, gdje ona rođena. A njeno porijeklo, njeno, njena rodna, kaže... Gruda. Gruda. To je to, ja, na jednoj bašči. A nije to daleko, kuk ima? Kuge, bo ne ima. Ne, ni 5 km. Pa ne ima, kakvi? Ne ima. Začas pješ. Ti nisi grabio ko neki... Pa nijesam imao... Išli, kaže, po 3-4 sata pješke daško. Nijesam imao kad, pošto moram nazad u vojsku. Ja. Da idem odaljeno. Ne mogu rijet. Moram, još dva dana moram nazad. Joj, sam se oženio kuću svoj djete, Bože, nijesmo se ni obikli. Ja. Pa nijesmo, jako se nijesmo. Ja. Nemoj puno da vas. Ja, ovo je svašta reći. Ne, ne. Da te ne ispravio. Ja. Sad ću ovdje napravim dole, pošaljem na kapetanom, jedno Lešković neki bio dobar čovjek, stariji, telegram. Da mu kažem... Da se oženim. Da moram kasi dva dana. No, bar dva dana bi bio kod kući. Da se malo obiknete. Ja jebemo. Pa ja da gleda nekog. Jebo se čekao da dol na pošti. Poslao pod hitnom, znaš da mi se odmah vrati rikverc. Ajde, jedan sat sam čekao. Meni poštar veli, dođa vi da se vratio mi taj odgovor. Kao je, vojniče, evo ti kaže, kapetan ti je napisao, ne odobrava. Dva dana. I ja. Odobrava bi ko ja, Jovan, od svaki kući. Pa kad uđem sam nek idemo za otvor, jebi ga, sve vojni rok iđe. Sve, tebi je sve jedno? Sve mi je jedno, bre, no, moram se obiknut. Pa ja, ne mere, niko nije... Ne, samo ne tu kuću. Sam listinu. Jes, jes, taj, taj. Pa et. Znači, žrtvovo se odmah na... Čim se oženio, odmah se žrtvo oko veli, nek ide preko leđa. Jo. Ja sam se oženio, ja sa ženom moram biti. To je pričao da. Svaka vaća. A ja? Prije, tako... koliko je to bilo, Mario? Koliko ste dugo u braku? Pa eto, koliko smo dugo u braku, o 69. godine. Znači, 52. 53. godina. Ja. Našao. Ja, ima. Djece ima. Pet komada, u nas ima jedan čovjek, viče i komada. Samo? Pet komada. Tri ženska i dva muška. Evo opet sa oni. Nikoga. I evo sami smo opet dođu nekad prazni kolo, ono, samo su preko granice. Dobro. Imam dvije čerke ovdek. Jedna u Čojluku, jedna u Miliču. U Bosnicu. U Jezusu. Možemo reći da su u Jezusu. Ma ja, tu je to. Tu je to. I tako došao sam na kući, oslužio vojsku. Joj, ja sam... Svako me poželio. Svako je. Nedostaješ ono svakome, ole? Mon, jarabi, nema, krenuli za poslama dalje. Opet nastavio se ima, radilo se ručno, ono, znaš, nije se imao mašine. Da. Sve. Stolarija, znaš, to je išlo. Bili oni bosanski prozori mali, to je išlo. Nosio sam izmajljice na leđima čutuke, na ramenu. Pa kod kuće obrade. Građu za te prozore. Jeste. Da. Imao sam malo ljudi, hajde, snalazili se i... Nisi, znači, krenuo taj, možeš reći, privatan biznis posle vojske. Ja. Mašinu po mašinu, mašinu po mašinu. I privari me 73. i oće kod dva prsta. Ja. Mlad si ostao bez prsti. Pa eto, ja. 73. ujutru. U 7 sati. Jel ti uticao posle na poslu? Pribolio sam,
I opet sam ja to krenuo, isti posao. Nastavio. I jaz bilo bez beline, neobičnog se nisam navikao. Kasnije išlo je, no. Posliješ, kako kažu, živ čovjek sve pred vratom. Ja. Ponekad ima malo umorbe, dođe mi, ali po svema pitanjima ipak more proći. To se može i dalje malo... Ja, pomalo to ide, malo... Cijela se mogu obilaziti. Pomalo, evo, pomalo. Obavez, nema ti ja kažem, obavez. Nemaša, evo. Nemaša, nema. Mi te moram ići, kuda? Pa imam ljudi ja rane, a s ljudima odrasto, sad pričam čovjeku, rodio se s ljudima i danas dan. Ljude volim i ljudi mene poštuju, sve sam vidio. Pa ja jebemo, pa reko... Narve, smijemo ja malo s Rukijom jednu koju progovoriti, nešto da je. Slobodno. Interesuje me malo Rukija, Muharrem je kaže prošlo svašta. Jest. Rezan, sječen. Jest. Kidan, čupan, yes. Popravljan, prepravljan, yes. Nema šta nije prošao. Samo mi još nije mlin, kamen mlinski mlio. Nećemo o tome, nemoj, to je već ono slika. Ja. Ali nije nam kaže, ni Rukija baš prošla ono bez ogrebotina. Ma kako? Kroz život. Ne. Kako? Ono kako kažu, ali ima ono narodu, kaže, što me nije ubilo, samo sam jači ostao od toga. Jest. Ojačalo me. Jest. Prošla si i ti svašta. Uf. Evo sad gledam dok sam kahu zaljevala malo i hegaš na jednu nogu. Dovla proteza, bo, nemam joj viš koljena nogi. Nikako? Nikako, od proteza, evo sve. Šta je tebe zadesilo? Nije šećer, nego sam to zadugo vukla, pa cijevu bi me zabolilo. Ko će na bolje? Viću upalu njeku u kosti, imala sam dovno, to su meni doktori rekli. Da. Povremenu morat ćeš perisat, a joj, mislim, opet se tura odnilo, to mene priđi. Da. Oboje. I da sam ja to tako, tam, bom, po doktoroma, meni nestane tu, priđi na nozi. I jednom kad je bilo ono štrajk u doktorov, da. Gor, ja sam tu išla, pa su oni meni očistili kao na cijelogi. Međutim, širilo se. Ja. Ali zacvarilo se, upolilo se. I odim joj kad je završio taj štraj u Tuzlu. Kad je to bilo? Prije koliko godina? Koliko imao kako jednu štraj? 2007. godine. Ali kad su ti protezu stavili? 2007. godine noga odrezala. Sve je tad odrezala ona, ja. A dotle sam joj to hodala i... Ti si mene dočekala na vratima. Jest. Nasmijana, vesela. Jest, ja sam uvijek da budem iskren, apsolutno nisam primijetio... Ma. Odmah tu kod tebe. Evo sad sam primijetio dok smo sjedili. Ja moram. Obitla si se na ja, to. Ej, odmah sam joj god kad sam otišla za ovu protezu. Meni viče onoj doktor, svako očao strukija. Da. Ovo je četvrta proteza, ja omijenjam. Mora se prilagođavati, jel tako? Da, šta hoću, moram kako... Kako tijelo tanja. Tako, ja. Mijenja se i ona, mora se prilagođavati. Tako. Teško je, nazogori, ali valjao. Svašta proletila. Čovjek je, kažu, borac. Pesto, ja. Tu skupo, borimo se, radimo, ja šta ću? Skoro vidim i ruka umotana, kažeš, bio neki, moram reći, taksiran. Ja, na kapiju ja, sam na ovdje, u nedjelju. Vaš ulaznu u kapiju. Ja, eto. Prije par dana. U nedjelju. Sad? Petak. Nedjelja kad smo počeli, kao ajmo gore. Ja, a u petak sam je otišla u hitnu. Ajde, neću u hitnu, ne smijem ići u noć. I... Zovi neko čovjek, ajmo mi. U nedjelju se nabala, u nedjelju uveć ošli u hitnu, kad smo se vrasli od kajma. Čovjek na hasi, hasa. To je bilo prije dva dana. Ja, u nedjelju. Miško. Kakav pet. Ne smijem, ja rekao, ostati preko noći, mogu dobiti zatrovanje krvi. Da. I dol su i oni su meni tu isprašivi. Nađe on seru, uze 72 marke. Pa mora, da I eto mi dadoše i kući došla pa iđem na previjanje tako kako me... Ti si moj bračni drug, moram to napraviti. Jo. Kako kažu, i u dobru i u zlu. Ja. Griješim ja sam. Ne. Vako i kad, to, kad su mi rekli za to nogu, da moram, kad sam to sve, pa iđi onda, pa šaj, kad je bilo zadnju o to, pa meni jako, vidite, Osmić, doktor, u Gradini. Šta treba? Kako kažu onaj, pepeljara, ajde pepeljara, nećemo ja. Gledati kako kažu. Nećemo gledati kako kažu.
Ali najmlađih sam, Bože, šta ću, valja pomoć. Ništa ti, samo ti. Da ne prolazim. I meni viće doktor, oni Osmić. Hajde dok ja uđivam, pa čekao se da dođu oni konzilno njihova da se saberu. Tako je. 7-8 doktora. Slično ko što i on prošao sa plućima. Oj. Opet, ko što u mene hozi moj, rekao, sin. Baba, nemoj porediti, on viće, pa ja sam očekao te prste. Nemoj baba prsti, a nemoj noge. Poredi smo. Ma sve sam vas ozranio sa 8 prsti, jebova. S 8, kako kažu, sve. Sa 8, ja. I ja sam jako uveden on mene, sve su snimci, čitali duor. Pola sam života u golama. Viče, Rukija. Nijesu ti snimci dobri, rekao, ne znam ja, vi ste doktori. A on je izišao tamo za poli, pred gradinu tam. Rukija, moram ti kozat. Ajde, mislim, nisam ni znala što je puntiranje noge. Da. Vidite, Rukija, morat će se puntirati. No. On je jako vidio šta sam joj behla, doktor, on je bleo u ume, a joj sam u njega. Samo što sam joj rekla njemu, pa što je to, doktore, puntiranje? Niti on meni mogu odgovorit, nisam joj njemu. Hajde, Rukija, izađi tam. Pa... Shvatio je da tebi to nije poznato, da, a nije imao snage i srca da ti to... Nije. Dok nije su od tih došli jako doktori svi, pa će on mene uvikat opet tam. Pa, i on će doći, ja. Nije dođe, ona išla na odnih plače. Plačem, ja vičem. To je Rukija. Nije to sve jedno. Rekao, hoće mi, rekao, nogu osjeć. Kako ko? Ma govno, kaže, osjeć, nema tu ništa. Kaka, rekao, sjeća, bolo, niđe smo mi tam. I meni jako to tako rekoše, i dođe jednoj doktor što će meni roditi ti nogu. Sve to, ja. Viče, nemojte, bo, doktore, ako imaš ta, znači, pa njekad, njekad. Znači, znači, nešto drugo, ako može ja, pomoći. Ja, kakvi lijekovi da pomogne, da spriječi. Veli mi jedna žena, voljda im je... Doktorica tu. Kaže, Marina, kaj ne boli i tebe nju, kaj boli mi njoj, kaj će me pomognima. Jebom... Ona raširi ruke i na njega se nadreći. Upali, kaže, nemoj, tebe ne boli. Nju boli, a mi znamo šta je s nju. Njoj se mora to uraditi. I oni meni objasni, i voliš ti da ti žena još živi 30 godina, i voliš ti da ona za 3 mjeseca podlegni. Sve vam rekli, znači. Sve ste to prošli. Jeste. Nema, znači, šta vas nije zadesilo. Jeste. Odlično. I dobrog. I lošog, i svašta. Pa rekao sam, odmah nema sebe nije. Odraslo se, uzeli svašta. Se, ženili jest. Se. Jeste. Jeste. Nema, kažu, veće sreće, ovdje. Jeste. E, kad sunčad krenila, još veća sreća. Jeste. Drogi kuku i ono što sam joj rodila svoje. Jeste. A pravunčad? I oni drogi. I oni. Koliko ih ima? Četvero pravunčad. Četvero. Maš. Četvero pravunčad. Ja. Od unuka. Ja. Od unuka i unuka. Ja. Koliko imate unuka i unuka, unuka ukupno? Tri unuke i jedan unuk. Tri unuke i jednog unuka. Jest. Četvero imam unučadi. Unuka i četvero pravunučadi. Pa ja, svaka, ja, čast. Ja. Dođu ovako malo na sve. Dođu, ja. Rekao da barja došli. Svi, svi odlošći ujelu kad došli, ono porodično, moji curci. Puna svi. Kuća. Mi jesmo ih zabarani, znaš. Na kraju, znači, kad čovjek sagleda, ovdje je svašta i kad ga prođe, satare ga, kaže, u životu svašta, opet na kraju... Oj, opet, opet ja reknim, handlilo Bože, kad joj mogu preko noći da izvinete, joj nju moram skin. Eto, joj sjedim dole, ona rodi u mene noga, joj nju imao. I dalje. Samo dole, eto čini prsti, sve. A joj nju skinem, pa prebrišem maramicama onim mirišljivim i joj nju ostavim, ne merem da. Do tužiti. Uglavnom, ipak na kraju, i Muharem i Rukija, kahva se popije. Živimo. Sad su ti penzionijerski dani, što bi rekao. Pomalo, hajde. Ništa, da mi se za kraj, da vas samo još pitam. Ajde. Pošto ste, evo, imate, znači, to životno iskustvo. Imao. Prošli ste svašta i svi to i rešeni. Jest. I tare i kotare. Sad čakate, jest. Jest. Ima li danas, da biste nešto vi poručili, ako ne svojoj djeci, svojoj unčadu, ne znam, nekome, ako drugima mlađima? Da li šta da se mijenja ili... Imamo svoju djecu, hoćemo da poslala ovom imovi. Ne, ja sam rekao, imam Janjar
širok krug, znaš, veliki krug te moje familije. Tako je. I prijatelja, i zetova, šćeri, unuka, unučad, pravunučad, veliki krug. Pa bi ja njima svema poželio, sinovi, snahe, zdravlje, dobro, pozdrav, svema odreda. I još druga strana, salam i pozdrav, pa nek uzmu sebi šta je za koga. Što im godi. Što im godi, jeste. Tako, pa ja, najpošteniji. Pa ja, mislim, dvije strofe dajem. I onda poželio bi im svo dobro, dosta su dobri bili, zdravi, veseli i nadalje. Pa ja mislim da i oni tako meni misle. Tako je. Pa ja. Tako je. Ne bi došli da nas ne voli. I ne poštuju. Ja, roditelj. A Boga mi, evo sad pogledam i vas dvoje, ne biste, znači, što kaže staro dočekao da nije bilo ljubavi. Bez beli. Ne bi. Bez beli, jo. Šta će mi to? Alo, bre. Sve to moja curica će gledat. Njemačku ne gleda. To. Nemoj mama šta da bi išla zabrljala. Rekao, neću zabrljala. Tako ništa, evo ja sam svjedokom. Ja. Absolutno ništa zabrljala. Samo ti reci, ja sam svjedok, čuje će to vratati. Nema, kako brljanje, bre. Hvala. Hvala na, i na druženju, na kavi, na razgovoru. I ja pozdravljam svoju djecu, naravno. I sinove, ćemo dalje, snahe, i unučovi, čeri, zetove, sve pozdravljam. Ja ću malo odmoriti ako. Nemojte. Nema, pa, ne možeš sad zamirala. Ja. No i šta, pa se vidimo opet kako će se dobro. Pomoći. Ako bude, samo Božima pomoći. I dovest ćemo nekoga ako bude. E, znači, i to ćemo da napravimo. More. Hareme. To je stara kuća, jel tako? Tu se odraslo, jel? Ja sam, to sam pravio, tamo sam levo. Aha, znači ovo je tvoja stara, nije očeva. Nije. Da. Ja pravio tu neku kako sam mogu. Neka. Je teka mlada, viva djece. Ništa, pričat ćemo mi malo i o tome kad uđemo ponovno. Vidim ima dole i torkulja i svašta nešto. Ma svega ima. Sve, šta ćemo se dotaknuti. Ja, dobro. Vidimo se. Ajde, sasno. Sretno da možemo.